sastanak Trumpa i Putina na Aljasci, i drugo, tarife koje je Donald Trump uveo za Indiju. Pomenuli ste regionalnu saradnju, apsolutno odgovor na sastanak jeste to promovisanje regionalne saradnje, odnosno zadržavanje Rusije u tom društvu, zadržavanje Rusije u toj zoni uticaja, da se ni na koji način ne dozvoli da Rusija negde preleti na tu američku stranu, što bi Trump želeo u ovom trenutku, da on odvoji Rusiju od Kine. Dakle, ja sam siguran da će ova organizacija i ŠOS i BRICS u narednih 100 godina da dominira i da anglosaksonski i evrokontinentalni dio mora da nađe neku mjeru i neki način za saradnju s ovim zemljama. Ukoliko te ne bude saradnje, ovo će da zaostaje mnogo. Ali suštinski Kina inicira ovakve saradnje zato što su ovi tipovi saradnje ono što njima ide u prilog, ono što i ovim ostalima ide u prilog, i oni smatraju da mogu da budu, ako ne globalni hegemon, onda neko ko će bar biti ekvivalent Americi sa druge strane, i brojke pokazuju da su apsolutno spremni da zauzmu to mesto. Manje više, ali svakako naše zemlje iz okruženja su tamo. Važno je što će iste te zemlje biti i kada se nešto događa i na zapadu, i kažem, to je negde neki put kojim treba da se krećemo dokle možemo. Mislim da ćemo moći, mislim da će se više prostora otvarati za to u budućnosti nego što je bilo u prošlosti.